Mi nastavljamo naš jutarnji program. Najnove informacije da je predsednik Srbije će u 10:30 se obratiti javnosti, obavestit će poslanike i građane o najnovim dešavanjima na Kosovu i Metohiji. Znamo da je predsednik jutros pokrenuo intenzivne diplomatske aktivnosti posle upada specijalnih jedinica ROSU na sever Kosova i Metohija. Rečeno je u njegovom kabinetu, mi ćemo se kasnije i uključiti. A dotle nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Veselin Dželatović, Srpsko srce Johanovo, 14. izdanje. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, ti si napisao knjigu koja je stvarno hit. Stotine hiljada ljudi je pročitao ovu knjigu. To je potresna priča sa Kosova. Ti tada nisi znao ni o trgovini organima. Saznao si za jednu priču, pojavio se na sahrani jedan Nemac, jedno dete se vrzmao oko njega, ti si pitao čemu se radi. Da, tada sam dobio taj stravičan odgovor. Da taj Nemac nosi srce njegovog oca. Da, stric mi je rekao da je došao da kaže, to je doba kad se ne priča o trgovini organima. Pričamo o jednoj ljudskoj sudbini, čoveka koji je kidnapovan, o kome nemaju traga ni glasa, i silom prilika ili kako su ga već oteli, a mi Božjom promisli saznajemo šta se sa njim dogodilo. Ta priča u meni proizvela tako... Sad dolazi Nemac koji nosi srce tog otetog i ubijenog čoveka. Da, izgleda su ti naši stradalnici bili primorani da potpišu da su donori organa i Nemac koji je kupio srce saznaje čije je to srce. Dolazi na prostor Kosova i Metohije da finansijski, pošto je izuzetno bogat, da pomogne porodicu tog čoveka, makar na taj način da se oduži što mu je spasen život, i tu upoznaje dete tog čoveka. Tu nastaje taj prelomni moment. On meni kaže, gospodine Dželetoviću, kaže, pošto sam ja prišao toj kući koja je ograđena bodljikavom žicom, kaže, ja sam gledao u to dete dok mi prilazi i nisam primetio da mi se one bodlje zarivaju u dlan. A kaže, kad mi je mali prišao na metar od njega, šavovi od operacije su hteli da popucaju. Kaže da je to srce htelo da iskoči napolje. Da li srce pamti, da li je to njegova autosugestija, božanska promisla, to nikad nećemo saznati. Ti si prvo napisao jednu poemu, a onda si tu poemu pretvorio u roman. Da, ovo da vam završim. Znači, nikad to ne bi saznali da nije bilo tog susreta. Da nije video to dete. Da nije osetio neobjašnjivu želju da ga viđa češće. A on kaže, kad je majka deteta izvršila samoubistvo, osetio neobjašnjiv poriv da mora da usvoji to dete. I dok nije usvojio malo, koji ga je izuzetno zavoleo, on nije mogao da se smiri i zarad toga da bi dobio malo, on je ispričao šta se dogodilo. A priču o Jovanu, kako je stradao i kako saznajemo kako je došlo do toga da njegovo srce završi kod Nemca, saznajemo opet na Volčeban način. Šiptari, mi smo imali sreću da Šiptari kidnapuju ne samo Srbe, nego i Šiptare lojalne Srbiji. Za sve njih je tražen otkup. U većini 99% slučajeva bili su prevareni. Znači, nisu dobili čak ni telo čoveka. Jednostavno, uzete su im pare. I taj Albanac koji je u Albaniji, u toj kući, čuvao stražu, on je javio saplemenicima tog Šiptara koga je poznavao, kidnapovanog. Nemojte da plaćate otkup, on je već ubijen. Tom prilikom je rekao da se sa njim nalazio Jovan i još jedan Srbi. Evo, Hollywood se zainteresovao. U novinama piše da se po tvom romanu snima hollywoodski film, hollywoodski režiser, hollywoodski glumci. Međutim, to je domaći film. Pa mnogi, upravo mi je zato milo da se ovdje čuje ta prava istina. Ja sam odbio mnoge filmske ponude. Tebi je Kusturica nudio da snimi film. Da, mnogi režiseri su želi da snime film s tim da menjaju njemu. Ovaj roman je bitka za moj zavičaj. Mi imamo istinu u rukama našim i kosovsku tapiju. Ja nisam dozvolio da iko menja bilo šta, jer su mi svi rekli da je to najbolji scenarij koji imaju. Misliš da je niko menja istinu? Pa najvažnija je istina, znate. Mi imamo to. A šta je Kusturica hteo da menja? Pa hteo je da ubacuje neke unuka Dostojevskog, da bude glavni junak i tako, što ruši integritet priče koju imamo. Znate, i prvi put se pojavio, to je Bandur film, znači naša kuća, producentska kuća, sa kojim sam se glasio da ne menjamo ništa što se tiče scenarija. Ne pričamo sitnim delovima, ali pričamo o glavnoj formi te priče i u toj istini koja je najvažnija. Onda smo se zajedno dogovorili da je priča mnogo jača, pošto Dragan Ivanović iz Bandur filma
ima jake kontakte kao distributer. On je uvezao velike filmove Titanika. Ima jake veze sa Hollywoodom i dogovorili smo se da tu priču ispričamo na svetskom nivou. Znači, film će biti na engleskom jeziku. Mi imamo pristanak već nekoliko svetskih glumaca. Znači, ko će da igra? Maja Morgenstern, koja je glumila majku Isa Hrista u Gibsonovom filmu Isovo stradanje, ona će glumiti ulogu majke Jovana. Znači, to je sporedna uloga. A što se tiče Paul Kempfa, koji je pre neki dan bio u Srbiji, obilazili smo lokacije. On će biti i režiser i glumac. On je i reditelj, i scenarista, neće biti glumac. On je otišao sad tamo da pregovara oko glavnog glumca. Želimo da to bude Oskarovac. Želimo da to bude lice, čije će lice sa plakata da privuče publiku. Na koga mislite? To ne sme da se kaže. Mislim, on ima pregovor sa petoricom veoma jakih glumaca. Neozbiljno da se sad kaže ime, pa slučajno je zauzet u to doba. Kad potpišete ugovor, mi prvo tražimo glavnog glumca, da s njim potpišemo ugovor, onda ćemo njemu prilagođavati sve ostale glumce. A ovo je film i roman o stradanjima Srba. Srbi su u svjetskim medijima proglašeni za loše momke i interesantno je da je u Hollywoodu je moguće da se Srbi predstave u drugom svetu. Pa znate što, niko im to nije ni ponudio do sada. Znači, mi uopšte ne želimo, mi snimamo naš film koji ćemo kada snimimo ponuditi njima. Ja mislim da je to ta priča koja sve zanima. I ta priča donosi tu stravičnu istinu. Ja se nadam, evo i putem ove emisije, za to su važne i gostovanja, da će neko iz države Srbije prepoznati da je ovo najjače diplomatsko oružje u borbi za očuvanje Kosova i Metohije. Je ovaj film i scenario bio na konkursu? Bio je na filmskom. Jeste dobili? Na konkursu nismo dobili sredstva. Obrazloženje je bilo da je skup film. Mi idemo na svetski film. Mislim da bi svi filmovi trebali se podeti tom filmu da se snimi. Jer, kažem, Šiptari su nama nudili i novac preko drugih nekih ljudi. Šta su nudili Šiptari? Da ne snimite? Nudili su 5 miliona evra da se snimi film, ali da se ne pominje država Kosovo. Da se to dešava ko zna? Da se dešava negde ekstrateritorijalno, neka zemlja. U Čečeniji. Utopija, tako nešto, da. Mi smo odbili tu ponudu i sad, ja mislim da upravo ministarstvo tih spoljnih poslova treba da shvati vrednost i važnost ovog projekta, tog filma. Da sa njim na najbolji mogući način branimo Srbiju. Da na najbolji mogući način prikazujemo šta se dešava. Čekaj, ova knjiga i film, to je tvoj dug prema Srbima? To je moja bitka za moj zavičaj. Koji je neko, ja vam kažem, neko tera sve što se radi oko tog romana. Ja sam dobio sve prevode besplatno. Ja sam dao i autorska prava besplatno. Na koliko jezika je prevedena? Pa ne znam, ja više, preko 10 jezika. Zamislite, jedan roman koji bez ičije pomoći je preveden na grčki, na jermenski, na jezik koji baš nisu ono svojstveni našem tržištu. Sam otvara svoje vrate, evo i za film on će otvoriti, ali bih želeo da kao čovjek sa Kosova i Metohije osjetim tu slast da država stoji iza ovog projekta, da je država shvatila koliko je ovo važno za očuvanje Kosova i Metohije. Vidite ovo danas što se radi. Ako Šiptara nema slučajnosti i ne treba se ponašati prema tome kao da su to one ranije drvoseče. Ne, to su školovani ljudi i diplomati koji se bore na sve moguće načine. Oni su sigurno u tih 13, koliko ste već, nisam pratio dalje vesti, Srba, oni su sigurno nekoga podmitili, nekome dali pare, snimili to da imaju obrazloženje da prikažu da je to ispravno što rade. Šta će Srbi u tim organima? Sjetite se kako su Šiptari bojkotovali sve srpsko što je bilo. A oni koji su ostali bili su kažnjeni za to. Jednostavno mora shvatiti, mi smo to ponavljali, ljudi sa Kosova i Metohije, od 2000. godine. Nema nakazne tvorevine zvana država Kosovo ako ne kontroliše celu teritoriju. Oni ne kontrolišu sever Kosova. I jedino što žele to je da zagospodare 100% teritorije. Ne sme im se dozvoliti da... Mi smo tad davali i predloge. Nema ko da čuje, nažalost. Vidite, Preševo, Medveđa, Bujanovac, 2000. godine. Oslobađate svih dažbina, svih poreza, besplatno struje da tamo dođe ekonomski grad da se napravi. Da sve bude povlašćeno. Zašto? Pa vi tamo sa 20.000 Srba koji dođu na dobra radna mesta, sa dobrim platama, izmestite državne institucije ako treba deo. Oni bi tamo promenili sa 20.000 celokupnu demografsku sliku. Izbili Šiptarima ovaj adut iz ruke
da je to većinsko stanovništvo. Nažalost, ovdje se radi ovako od napada do napada, stihijski, što je, mislim, nedopustivo za jednu ozbiljnu državu. Kako mislite će, evo, da kažemo, film koji treba se snimi i koji očekujete da će biti veliki film u svakom smislu i težine koje ona nosi, kako će u svetu gledati na nas? Pročitat ćete knjigu pa ćete vidjeti. Znači, to je priča gdje bilo ko da je čita... Može da se ovako neka istina promeni? Bilo ko da je čita, on će doživjeti istu emociju. Zato je napisana po istinitom događaju i prikazuje ono što je živo od ona. Znači, to je topla ljudska priča o dečaku i ovome, koja na usput, na posljedan način, veoma jasno stavlja do znanja ko je to radio, ko su krivci, ko su zločinci. Jer vidite, nemojte nikada zaboraviti, ja upravo na tome insistiram. A ti stradalnici koji su kidnapovani, oni nisu nestali u doba rata. Njih nije odneo ratni vihor. Oni stradali u doba mira. I to svima treba da bude jasno. Koliko treba da odgovara, zmija treba da odgovara i međunarodna zajednica koja je to dozvolila. Ali Srbi su pustili posle 5. oktobra albanske teroriste osuđene, braću Mazreku, najveće zlikovce, pustili su iz zatvora i uopšte nisu tražili da se razmene za Srbe koji su bili albanski. Oni su sad bili živi. Jasno. I onda su tek počeli da im vade organe i da trguju. Nažalost, a ja kažem, prvi put imamo nešto. I za projekat iza koga svi Srbi treba da se abore. Čekaj, ova knjiga napisana je pre izveštaja Dika Martija, pre memoara Karola del Ponte koja je govorila da su američke tajne službe uništile sve dokaze o trgovini. Poema je napisan 2006. godine. Znači, tad se ne priča o trgovini organa. Čekaj, niko nije znao za to. Niko nije, pa ko priča? Ne, svi su znali. Pogrešna informacija. Svi su znali. Nemačka obaveštena služba BND ima sve podatke 2003. godine o trgovini organima na Kosovu i Metohiji. Ali čute, njima nije u interesu da pričaju o tome. A ja 2007. godine dodajem dve strofe, jer mi je to bilo veoma važno. Kada Nemac usvaja to dete, znači ta priča dobije jedan drugi obrt. Taj Nemac prelazi u pravoslavlje. Stric je rekao, ne davam to dete, ne želim da poslednji član porodice bude pounijaćen. Nemac bez razmišljan kaže, ja želim to dete, ja prelazim u pravoslavlje. On je prešao u pravoslavlje da bi dobio tog malo. Ja znam 30 ljudi od digniteta i integriteta koji su prešli u pravoslavlje u znak podrške srpskom narodu. To je uradila moja prijateljica Marija Lina Veka, koja piše o Francuzu koji nosi se Srbina. E sad, zapad... Šta je ona napisala? Istu priču... Samo o Francuzu koji drži Srbina. Ona je napisala o 12 slučajeva, ali ona je bila, za razliku od mene, na Kosovo i Metohiji, da istražuje to. Meni je sudbina predodređena da svedočim ovom, jer se tako dogodilo. Jesi čuo za tu priču? Ne, mene su zvali da dođem. Sveštenik nije želao da drži opelo, moj prijatelj. Da? Ženi koja je izvršila samoubistvo. Nju su silovali Šiptari, petorica Šiptara. Ona kao svaka časna i patrijarhna Srpkinja, toliko uniženje, toliko sramotu nije mogla da izdrži. Ja sam njemu rekao, oče, ona nije počela samoubistvo. Major Tepić nije počinio samoubistvo. Stevan Sinđelić nije počinio samoubistvo. Svi koji su branili čast države sebe nisu počinili samoubistvo, nego herojsko delo. On je odlučio da održi opelo, a kako se moji vratili za Beograd pesnici, ja sam odlučio da ostanem i da pristojem sahrani pokojnicu. I tu primećujem čoveka. Čekaj, ti na sahrani... Upoznajem Nemca. Majke... Ja dolazim na to... Evo sad, kako, otkud ti... Ti si čuo sveštenika za tu priču, za samoubistvo... Porazgovarao s njim za opelo. I pošto je rešio da drži opelo, pošto je to supruga mog prijatelja, brata koji je nestao od 99. godine... Čekaj, ti si znao za Jovana, ti si njega poznavao. Pa mislim, nerazdvojni bili. To je tvoj drug. Moj drug i to dobro. Znači... Poenta priče je ova. Vi primećujete čoveka koji se tu pojavljuje odjednom. Kod ga je sudbina poslala. A znate? Nemca. Znate kakva su groblja na Kosovu? Vi možda ne znate, niste bili. Tamo je sve srušeno. Tamo se ruše spokoj mrtvih da nanesu nespokoj živima. Tamo je svaka polomljena ploča, ona nadgrobna spomenika. Šta rade? Oni ih premeštaju na razna mesta da ne možete da ih nađete. Gde vam je grob? Na groblju nema orijentira. Sve zaraslo u šikaru i kore. Ja sam doživio pred dva mjeseca scenu gdje jedna naša prijateljica viče, sine, javi se. Bili smo kolektivno na posjeti groblja. Ja mislim,
zove dete koje se izgubilo tu zajegdalo. Ne, ona zove mrtvog sina da je se javi, ne može da nađe grob. I to je poenta priče. Ja kad dolazim na takvo groblje, gde jedno šiptače isteralno bivolice, da još više unizi taj čin sahrane, čačka nos gleda u nas, pokazuje dva prsta, kao ve, Viktorija, neka pobeda. A šiptari uvek koriste decu kao izvidnicu i kao provokatore. Da im pričaju šta se dešava, da ih obaveštavaju. I tad na tom mestu ja vidim čoveka koji ne pripada ni po ponašanju, ni po odevanju, ni vremenu, ni prostoru kome se nalazi. I dete obgrljeno oko njegovih nogu. Dete mojih prijatelja. Dete koje je došlo na majčinu. On je dolazio više puta. Ali dete koje je došlo na majčinu sahranu. Na majčinu sahranu. I nema s tog momenta kada je čuo da je majke izvršio samoubistvo, nešto ga tera, kaže ja moram da usvojim to dete. Koje godine je to bio? Pa to je bilo 2004. godine. Jeste li u kontaktu sa njim? Ne, pa evo, to je ono što ja kažem. Ja nisam znao da će to biti to. Mi smo prekrili svaki kontakt, on je meni rekao, Drecun je bio malo, sreli smo se ovde, Drecun i ja smo u poeti dali imena i prezimena svih zlikovaca. Znate, oni imaju silu u svojim rukama. Nisu sledla ni sitna hapšenja. Vi možete stupiti u kontakt sa njima, ipak je to nešto veliko. Pa sumnje, on je rekao da je dobio to što je žela, dobio to dete, njega, da se provlači po sudovima, da se, mislim, to je da njemu zaboravim priča čim je dobio tog dečaka. Dobio i srce, da sam ja i dečak. Ja da sam znao da će to možda ovako biti, ko što je se desilo. Veoma dobro znate, poema je po obimu malo književno delo. Ne možete da je objavite posebno. I ja sam jednostavno postavio na internet. Mnogo ljudi koje je pročitalo se zaplakalo i zvalo me i jednostavno su me naterali da te gorke stihove pretočim u roman. Ja nisam pisao romane do tada. To su stihovi koji su na kraju knjige. Čekaj, ti si stavio tu poemu Srpsko srce Jovanovo i to je... Da, hoćete da čujete samo susret kako izgleda u poemi. Ajde. Da vidite kako kad dolazi dete do Nemca. Kaže, iznate tuge, iznate žice, osetih pogled koji me traži, ugledah poznato dečije lice koje me noću snovima blaži. I priđe meni, kružica splet, zagrli ručicom oko vrata, to Bože biće nebeski cvet, prozbori nešto, tata, tata. A srce moje koludo skače, šavovi hoće da popucaju, šta li te reči njemu znače, da li se možda prepoznaju. Nisam ni hteo, ali moje ruke, krenuše k njemu nekako same, to dete nežno o moje muke, beše ko zračak iz ljute tame. Žena iz snova, dojuri s vrata, iz onog istog dvorišta preko, Milane sine, to nije tata. On je na nebu, negde daleko. Naš Jovan sine, Kosovo čuva. Zajedno gore s Lazarom svetim, čujem ga uvek kad vetar duva, tebe kad gledam, njega se setim. Stojimo tako, žica nas deli, a srce spaja ljubavlju istom, i svet je zastao upravo celi, zaustavljen božanskom iskrom. U povratku malo zastak po strani, zadivljen, ponosan i prepun sreće, dok Jovan i mrtav Kosovo brani, Srbima ga niko oduzeti neće. I tu je bio kraj. Jesu i Albanci čitali to? Pa javlja mi se dosta često, tako da znam da jesu. Hvala najlepše, pratimo ceo razvoj situacije i želimo puno uspeha. Hvala. Idemo kratko na pauzu pa se vraćamo u studiju.